Nova Basare, Nenad Vukelić je zadobio prostranu ranu u predelu leve nadlaktice. Rana je bezopasna, ali je Vukelić zadržan na institutu. A kažete da je Marko bivši đak. Zbog čega je on izbačen? Pa Marko Prilević je bio dosta učenik koji je bio vrlo jednog navalentnog ponašanja. Bio je ovako sklon tučama i on je ošamario jednog učenika drugog razreda, drugog osam, gde je išao kao učenik i mi smo nakon toga doneli odluku da napusti školu. Da li je on imao nekih sukoba možda sa Nenadom Vukilićem do sada? Mi kao škola to ne znamo. Da li su bili u bilo kakvom kontaktu, da li su se poznavali ili su se družili van škole, to ne znamo, ali kako nije išao kod nas u školu, Marko Prelević, mi takvih informacija nemamo.